Srbija se danas, kao i 99. nalazi u ratu s tim što smo tada ratovali protiv NATO bombi i nečeg što je bilo vidljivo i opipljivo. Znali smo ko je neprijatelj koji preti. Danas je situacija perfidnija. Naš neprijatelj je nevidljiv, prerušen i uništava nam zdravlje. Mi se danas nalazimo u biološkom ratu, s tim što smo uspeh odbrane u odnosu na 99. neuporedivo više zavisi od nas samih, od naše hrabrosti, discipline, odgovornosti. Međutim, i u vremenu stradanja i smrti, određeni političari ne gube vreme da i od najveće svetske pošasti koja preti da pomori svet, naprave političke kampanje i ugrabe koji predizborni poen. Kako je moguće da neko i u ovim situacijama koristi koronu za političko obračunavanje? Da li su svesni da se mi borimo za život? Da li je nekim ljudima išta sveto danas? Na ovu temu razgovaramo sa Lavom Pajkićem. Dobro jutro. Dobro jutro. I Milicom Đurđević iz Zavetnika. Dobro jutro. Dobro jutro. Dakle, znate što je tema. Izvoli, Lave. Ja moram odmah da dodam, mi smo nevidljive neprijatelje već pobeđivali. Naša srpska država pobeđivala ih je tako da bi morali i sada nekako da ih pobedimo. Ja verujem da nije ovaj mnogo drugačija situacija. Razmišljala sam da li postoji neki uređaj, ja saznala sam da postoji, koji može da detektuje koronu, da ovako da gledaš kroz njega, kroz taj uređaj i da detektuje koronu, da možemo negdje da vidimo, znaš, kao u Harry Potteru kad on obučio grtač, znaš film, i obučio grtač i nema ga. Skineo grtač, pojavi se. Sada mi imamo neki uređaj da lociramo koronu i da znamo da ne pipamo po tim površinama i da ne radimo. Ti, Jovana, koliko si oprezna i disciplinovana i da ne postoji taj uređaj, ti bi ga izmislila. Vrlo pažljivo biram gostem, da vam kažem, vrlo sam oprezna. Ja sam po pitanju toga prestravljena. Znači, Milice, ja izgledamo za sad kao da nismo bolesti. Mi smo u stvari bili jedno 15 dana ovdje u izolaciji, u karantinu, prema što smo primili u studiju. I ono mi je ono dve nedelje radije, okej. I kad je bila sigurna, da. Za dve nedelje koje mene u emisiji. Mene su zadužili za higijenu. Moram šta će da slušam šta mi kažu na televiziji. Dobro, da se vratimo. Dakle, novi koji iskorišćavaju koronu za politizaciju, kaže, ovaj ludak zove ljude da beže iz izolacije. Bivši premijer pozvao ljude zaražene koronavirusom da beže iz karantina. Niko vas na to ne može naterati ako želite da se borite. Jedna od centralnih strana Informera. Dakle, hajmo s komentarom. Evo, piše lepo, pa vi komentari slušite. Pa mislim da je to više tema za tužilaštvo nego za nas ovde u studiju. U suštini reč je o čoveku koji je javna ličnost, ali tako, i čija reč bi trebalo da ima neku značajniju težinu uopšte u javnom sektoru. Međutim, ne mislim da njegova reč nešto naročito vredi uopšte među narodom, ali mislim da tužilaštvo treba da se pozabavi time, jer on na taj način šalje različite poruke. Pre svega poziva na građansku neposlušnost u trenucima vanrednog stanja, što je, složit ćemo se, ugrožavanje i bezbednosti i sigurnosti građana i njihovog zdravlja. Širi paniku, podbunjuje ih, da li bi oni želeli možda sad neku revoluciju ili ne znam ni ja šta u ovim trenucima. Mislim da je reč zaista o ljudima koji su na političkim marginama, koji nemaju podršku i koji pokušavaju sa takvim porukama da izazovu neku značajniju pažnju javnosti. Samim tim ne bih komentarisala nešto specifično tu njegovu izjavu, osim da zaista mislim da nadležni treba da rade svoj posao i da sve one ljude koji sada zloupotrebljavaju ovu temu, šireći paniku ili podbunjujući ljude, ugrožavajući njihovo zdravlje, treba ipak da se malo nadležni organi time pozabave. Da, apsolutno se slažem sa Milicom što se tiče toga. Generalno, politika treba da se bavi, naravno, i političari državom. U ovom slučaju imamo određene eksperte koji se bave ovom temom, imamo određene savete koje treba da poštujemo i rekao bi da je to krajnje neodgovorno ponašanje. Zaista bi morao neko da reaguje povodom toga, jer primećujemo trend takve stvari. Pre nekoli dan smo imali Dragana Đilasa koji je izjavio da milion, to bi dođe oko 1.700.000 ljudi u isto vreme treba da izađe napolje u jednom satu da se malo prošeta zato što je to dobro za njih. I sad određeni, pretpostavljam, iako da se razumemo, ja lično smatram da njihove stranke i tog dela opozicije nemaju nikakvu podršku. A ne do Bog da neko ko njih podržava sasvim slučajno ozbiljno shvati Živkovića ili Đilasa i prošeta se, ko će odgovarati za, ne daj Bože, širenje virusa i ne daj Bože kakve ishode koje možemo da očekujemo. Da, koliko su prirodne katastrofe i epidemije, koliko one mogu biti deo politike, koliko političari generalno zloupotrebljavaju
kada analiziramo istoriju, pa kada analiziramo svet, ne moramo samo Srbiju, takve situacije koliko se koriste za promenu politika vlasti, vlada, svega? Pa, rekao bih, kroz istoriju smo mogli da primetimo da razni političari su se nalazili u teškim situacijama i među njima oni koji bi loše reagovali na tu situaciju bi u istoriji bili zapamćeni kao veliki gubitnici, kao ljudi koji su dodali na nesreći, a imamo ljude i lidera koji su u vreme najtežih vremena, kako u Srbiji, tako i u svetu, uspeli da reaguju adekvatno i bez obzira što su imali tako teško vreme, su donekle doživjeli tu, da kažemo, besmrtnost, jel te, političku, da su bili zapamćeni po delima. Naravno, ja verujem, a i Milica, kako se bavi politikom, može sigurno više da kaže o tome da postoji jedna doza političara koji će sigurno da koriste ovakvu situaciju, ali ja verujem zato što, evo već, Srbija je dugo, jedno vreme, već demokratska država, ako tako mogu da se izrazim. Narod je navikao na naše političare i nije naš narod glup. Da vam ja kažem, šta god ljudi misle. Naš narod dobro zna kada čuje, kada vidi da li je neko ovako lupeta kao Živković, kada neko zloupotrebljava situaciju, kada ne. Tako da naš narod, hvala Bogu, dobro razume i zna kada se neko koristi situacijama, a kada ne. Da, kada govorimo o politizaciji korone i zloupotrebi situacije, da li su to učinili i političari na Kosovu sada kada više ne vlada, dakle kada je smenjen Albin Kurti? Ja bih samo nešto da se nadovežem i na pređašnje pitanje. U suštini kada kupujete hleb, kada točite gorivo, kada sedite u kafiću pa poručite piće pa čekate fiskalni račun ili ga ne dobijete, bilo što kada odete u pozorište, to je sve politika. Znači tu politika je prisutna. Koliko god da se nama čini da mi kada točimo gorivo da to politika nije tu, ona je tu. Jer razmišljamo kolike su akcize, kolika je cena i tako dalje. Znači ona je jednostavno nezaobilazan faktor u našem životu. I ignorisanje politike je na neki način kapitulacija pred njom i prepuštanje njoj da ona u potpunosti rukovodi našim sudbinama, našim životima, našom svakodnevnicom, našom egzistencijom, uostalom i opstankom i životom. Samim tim, ja smatram da je odmah važno da mi raščistimo da svaka tema, pa i ova, kada država i narod odgovaraju na jedan ovako zaista delikatan izazov koji je globalni, da mi ne možemo reći ajde da ostavimo politiku po strani i da ne mešamo politiku, zato što mi u ovom trenutku imamo pitanje zdravstvene politike, zdravstvenog sistema, države kao sistema, da li će odgovoriti i u kojoj meri će odgovoriti na izazov. Ali moramo praviti razliku između politike i politizacije. Znači između jednog državotvornog pristupa i politikanstva. Sasvim je primereno otvoriti pitanje da li naš zdravstveni sistem ima kapacitete ili nema kapacitete i videti i sagledati koje su anomalije se sada pojavile i nama prikazale u sistemu i u društvu u susret ovom izazovu, znači u ovom vremenu u kojem se nalazimo. Ali naravno da nije prikladno parazitirati politički na ovoj temi i skupljati političke poene. Mi smo recimo, nažalost, bili neki, da kažem, stranka koja je prva maltene pretskazala šta će se dogoditi. U javnosti smo prvi, gostujući u emisiji sa ministrom Lončarom, ja sam negde prva upozorila na mogući scenario, zaista iz opreza, ne kao neka ptica zloslutnica, ali vodeći se onom narodom bolje sprečiti nego lečiti. U tom trenutku bilo je zaista nedostatak informacija i u samom našem državnom rukovodstvu. On je čak to na neki način pokušao i da ospori što sam ja rekla. I sada, kada bih ja želala, navodim to samo kao primjer, kada bih ja želala na konto toga da skupljam političke poene, ja bih svakog dana govorila ja sam vam lepo prva pričala dok vi niste htjeli slušati. Ali čemu to vodi? Nama je u ovom trenutku najvažnije zdravlje naroda. I mi svi moramo svim svojim snagama i uopšte bilo kakvim autoritetom koji imamo u javnosti da se potrudimo da doprinesemo da ova pošast zaista se što bezbolnije i efikasnije završi. Samim tim, eto i time da zaključim, mi smo kao stranka se stavili apsolutno na raspolaganje i državi i narodu jer mi razlikujemo državu od režima. Znači, režimi se smenjuju, a država je konstanta koja opstaje. To je ono što smo pričali kada su volonteri u pitanju. Evo sada političke stranke, pošto smo bili ušli u predizbornu kampanju, pa je korona sve to prekinula, nastupilo je vanredno stanje.
ti volonteri mogu sad da budu volonteri za narod. Naravno, dakle, da pomažu starima. Ja sam baš a ne samo kad treba glasovi. Ovaj, tačno mogu da primetim, stvarno možete da vidite ovako nas koji i bez obzira na karantin ovaj, moramo nekada i da idemo i da gostujemo i volontiramo. Može da se vidi zaista po ulicama dosta volontera yes. koji raznose stvari, koji utičaju. Juče sam imao stvarno priliku ovaj, u Novom Sadu zajedno sa jednim brojem volontera, kako iz naše organizacije, tako iz mnogih drugih organizacija, među ostalom zajedno sa Vojskom Srbije, da pripremamo sajam u Novom Sadu, koji će služiti kao privremena bolnica za eventualno, ne daj Bože, one koji su imaju lakšu vrstu koronavirusa i zajedno smo sa Vojskom ovaj, radili na toj konstrukciji. Da li se Novosađani boje tog objekta kao pa, u Beogradu ljudi sajma? Sada stvarno, ja moram da kažem, bez obzira šta se priča o tome, eto, juče se sklapo te krevete svoj vruho. To su stvarno dobri kreveti, sve sasvim u redu, nije ništa sad specijalno, ali bože moj, pa ne može da se očekuje, ne znam kakav komfor za vreme pandemije. To je sasvim u redu. Srbija, za razliku od Španije, neće imati scene da ljudi po hodnicima leže na peškiru i kašlju, ne znam nija, su u teškom stanju kao u Italiji. I na vreme, hvala Bogu da je država reagovala, tako da drago mi je da imamo zaista veliki broj volontera i da u ovakvim situacijama pokazuju koliko je zapravo Srbija složna. Mi imamo naše razlike, često se o njima raspravlja. Ali vidite, kada dođe stvarno ozbiljan problem, svaki Srbin je Srbinu brat i stvarno mogu da kažem da sam ja ovako lično bio juče dirnut kada sam video zajedno Vojsku Srbije, mlade momke, devojke koji se rađaju zajedno. Sutra ću se baviti u vikend jutru na Happy-u temom da li je korona odgovor na ljudsku pohlepu. Sad upravo si ti započeo tu temu koja će sutra biti vrlo važna sa Muamerom Zukorlićem i Tomom Kresovićem. Ona nas je definitivno podsjetila na vrednosti. Zašto je morala da nam se desi korona, da se mi setimo, da razgovaramo, da nam kuća miriše, ja volim da kažem na kafu i papir pošto ja mnogo volim da čitam, a i da pišem, pa onda da miriše na papir i na kafu, da porodice prosto zajedno funkcionišu, jer nama mora da se desi neka katastrofa, da se okrenemo nečemu što je normalno. Malo nas je restartovalo, vratilo nas je na neku početnu ovaj. U životu, tek kad nešto izgubiš, shvatiš koliko je zapravo imalo vrednost. Zdravlje, ljubav, prijatelja, porodicu, bilo koga. Samim tim i kada se desi neka nevolja, mi se zapravo podsjetimo koliko smo bili slobodni, srećni i spokojni činjenicom da smo mogli slobodno da se krećemo, da smo mogli da se družimo. Ova situacija je specifična i specifičnija u odnosu na recimo prethodne izazove. Recimo tokom bombardovanja ljudi su se zbližili, provodili su puno vremena, odlazili su na mostove, na okupljanja, bili čak zajedno i u podrumima, ali tako? Da. Međutim, ovo je situacija gde smo mi duhom bliski, ali fizički razdvojeni. Gde smo na neki način, vrlo jedna važna stvar, ljudi su fizički se na neki način otuđili, ali su povezani mislima, dobrom voljom, dobrom energijom, sa željom da na neki način svi jednim drugima pomognemo. Ti kolektivni rituali su jako važni, ti aplauzi koji ljudi ismevaju zato što ne razumeju. Znači, jedno društvo mora da ima svoje simbole, svoje rituale, svoje zajedničke aktivnosti. Sve nas to u ovom trenutku povezuje. Pitala me baš jedna juče novinarka dnevnog lista Alo, kaže kako ti jačaš imunitet ovih dana, da li bi nešto poručila našim četvrtice? To si baš htjela. Upravo sad, kaže samo, evo sad ću da nastaviš, kako se naši političari čuvaju od zaraze koja hara planetom? Omiljena tema političari. Šta radi za vreme korone? Samo da pročitam, kaže, ministar Đorđević poštuje sve preporuke. Ministar Nedimović, koji će sutra biti gost vikend jutra, unosi vitamine. Vjerica Radeta je navalila na mandarine, a neki kusaju i med i slaninu. Time udaraju na koronu. Tako je. Šta ti radiš, Milice? Pa ja sam njoj rekla u suštini da imunitet se ne jača tokom epidemije. Znači, imunitet se gradi tokom čitavog života, tokom cele godine. Znači, ne možemo mi čekati da zavlada virus, pa onda setio sam se da postoji limun, setio sam se da postoji C vitamin, kiso, kupus i šta ja znam. Znači, mi moramo da radimo na isti način kao što radimo na imunitetu svog organizma. Na imunitetu čitave nacije, čitave države.
Znači, to je nešto što se radi svakog dana i što se radi u kontinuitetu. Kada bi nam se desili ovakvi izazovi koji niko ne može da predvidi. Mi smo se svi spremali za izbore. Mi smo sad trebali uveliko da budemo u kampanji. Mi smo, recimo, predali izbornu listu veče pred proglašenje vanrednog stanja. Ko se nadao ovome? Znači, hoću da kažem da čovek ne može predvideti ovakve situacije, ali zato moramo svakodnevno da pripremamo i svoj organizam i uopšte čitavo društvo kao celinu, taj neki, da kažem, kolektivni imunitet koji je nama razbijan decenijama, i samo ću time da zaključim ovu temu, koji nama razbijan decenijama, vidite i sami koliko kod jednog dela naroda ponestaje poverenje u državu. Znači, da li je to zaista tako? Da li nas lažu? Da li nas obmanjuju? Šta nas tamo čeka? Koliko ima mrtvih? Da li krivi? Zašto se to javlja? To se javlja zato što je ovde potkopavana ideja države, otadžbine, suvereniteta, stvarana je zla krv, stvarano je nepoverenje i na neki način ubijan je taj potkopavan nacionalni identitet koji je jako važna kategorija i koji je zapravo naš vrednostni imunitet. Lave, za kraj da zaključimo. Da li se mi kao zemlja bolje snalazimo od nekih možda mnogo bogatijih zemalja kada je korona u pitanju, bez obzira na politizaciju, na ispade ljudi koji koriste ovaj moment? Generalno, kada govorimo o snalaženju država, o politici, tu isto dosta igra nekad i matematika, ja moram da kažem to. Obično nekad imamo i statistike koje treba da pratimo i stvarno u odnosu na neke mnogo bogatije države mi se stvarno definitivno bolje snalazimo. Pogledajte recimo stanje u Sjedinjenim Američkim Državama, ja se trudim to zbog mog posla, dosta pratim američke medije. Nedavno ste mogli da vidite guvernera Njujorka koji ima 500 respiratora. Da vam ne govorim koliko je populacija samo države Njujork kao i grada. Na taj nivo populacije, to je jako mali broj, oni imaju određene još respiratore koje nabavljaju, ali tamo je apsolutni debakl. Vi kada bi napravili proporcionalnu razliku na nivo populacije Sjedinjenih Američkih Država prema broju respiratora koje oni imaju i naša populacija prema našem broju respiratora, mi smo znatno ispred ostalih. To je stvarno na višem nivou. Inače, ja znam da je završavamo, ali jedna važna stvar koja mora da se pomene kao najsramotnija vest ovog meseca je činjenica da je Crna Gora odbila ponuđenu donaciju Srbije od 5 respiratora. Sinoć je zvanična Podgorica se ironično zahvalila Srbiji i rekla da odbijaju 5 respiratora koje Beograd nameravao da isporuči Crnoj Gori. To ne treba da nas čudi. Ako je neko bio spreman da razdvoji 2 plućna krila, ne čudi nas što u ovom trenutku odbija aparate za disanje. Nije to 5 respiratora, to je najmanje 20 života. To je 20 porodica, to je stotine članova tih porodica koji mogu biti spašeni. I to je samo jedan deo pomoći koje Srbija poslala. Znači, to je zaista najsramotniji potez. Da, to treba da uđe u udžbenike kao definicija za komplekse. Definitivno. Ako si rekla. Jel smo sve rekli? Ja mislim da je sve rečeno. Ja bih želeo stvarno da poručim našim građanima da poštuju propise, da ostaju što više kući i da našim mladim ljudima koji to gledaju da volontiraju, sada su potrebni državi i da se svi držimo zajedno u ovim teškim vremenima i da pobedimo. Umesto što se švrčkaju na motorima, automobilima, voze automobile koje su im bogate tate kupili, dakle da se pomaže starijima. Ne moramo biti društveno odgovorni. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme. Čuvajte se, želim vam dobro zdravlje. Idemo na vesti, na moju koleginicu Anu. A odmah posle vesti, ono što svi čekate, ispovest oca nestalog dečaka na Dunavu, nestalih Alasa, tema o kojoj su pisali svi mediji uživo iz prve ruke od oca nestalog. Ana?